Dario polomio nogu na skijanju. Car? Da. Kako skijan? Let's go! A još gled, cijela kap je zamrzla. Ne radi gepek. Nikad nije radio gepek ovcu. Či se dokažem da se trojem pali sprave. A, volim sneg. Polet mi ljudi, nisam ni jaklo obukla. Nije mi nevazno. A, falio mi sneg. Prošle godine nije toliko mi padalo. Prošle godine jedno kad sam vidio sneg je bio kad sam se skršio. Pogledajte ljudi, ovo prvi put vidimo samo života. Znači, ovo je obična travka. I ovo je led oko nje. Znači, ovo nikad nisam vidio. Već pušao pronađe da otvori iznutra GP koji se raspao davno već. Zato što ti s kakvim autom se te umeš. Razdam da se ljudi puta 500, brate. Ovo će od posao majstari, sustav. Smrda. Nešto kliknu. To je naš auto. Pojem te da ne radi. Znaš je fora, brate? Stigli smo skoro samo kraj, znači sutra izlazi još jedan klip, ljudi. Znači, ovo što sad gledate, izlazi 30. I ja nemam snage za ovaj klip. Kakav je tvoj god se utisak u vlogmašu? Sve. Slušaj. Koje su tvoji utisci? Moje utisci su da sam se razbolela, da sam oketila ceo stan, brutalno, i nisam ošto mogla da uživam u tome. Jer ono, ne mogu da gledam, razumeš, a ne da nešto drugo radi. Nisam mogla da sam u kući, znači život mi se pretvorio u pakao. Ima u Turskoj, odnosno, mislim da je u Turskoj to, ima jedna kao rupa pakla. To ti je onako rupa koju su oni kopali i unutra imaš gas, metan koji izlazi iz rupe. Mene si izgubila, ja ne znam. I slušaj, oni su to zapalili i to i dalje gori. I gori već 49 godina, ne može da izgori, još to stalno ide metan. E, moj život je ta rupa, razumeš? Da, zapalio se 1. decembra, odnosno 30. novembra se zapalio i dalje gori, brate. Sjećaš se kako smo rekli, ma nećemo vjerojatno uspjeti. Uspećemo, ali koja je cijena uspeha? Znaš, niko to ne pita, svi misle uspio si, ali koja je cijena tog uspeha? Znaš, šta je iza tebe ovako zabodena koplja, razumeš, i nože i sve tamo? Onaj cringe boomer mi ima. Znači, ovi kerovi, brate, su toliko istrumirani, pogledaj. I nije da čeka se završi daily upload. Ovako izgleda kjer koji radi daily upload. Dakle, Kekli, kako je te zio? Kako će bi, neće gledati? On je obužio, nismo ga stigli uštrojiti za daily upload. Evo, mi je loš ugao, znam već. Nije ti loš ugao, dobro. Ako će sakrat lazy bag. Iskreno, jako sam ponosan na nas. Jako sam ponosan, smo uspjeli da izbacimo. Izvoli. Kako je da zamenimo? Lik me izvoli je i otišao, brate. Jako sam ponosan što smo uspjeli da volimo 30 vlogova. 32. To, 32. Glavno dodam. Ko će mi sve prekinu složiti? Poenta je da, svi su vlogovi bili dobri, može 2-3 bilo da sam tako bilo kao, izbacili smo dosta klipa na koje sam baš ponosan i recimo Balkanski misterij smo izbacili i to je jedna od najboljih epizoda Balkanski misterij. Ne, moraš da ustaviš. Što zaključavaš stan, bet? Ajde, što zaključavaš stan, bet? Vesio, šta ti misliš o vlogmašu i rađanju 32 klipa u decembru? Svaka čast, želim da čestitam. To sam ja probao pre 2 ili 3, mislim pre će biti 3 godine, ali nisam uspeo. Ja sam izmislio da mi nije radio internet. Ako ovaj klip ne izašao, onda znate. Nije nam radio internet. Znaš koji mi je najteži deo? Koji? Sve. Da živim, meni je najteži deo da živim. Šitamo? Da se šitamo? Može biti da se šitamo? Jako te želim. Posljednje šetanje u ovoj godini. Posljednje šetanje. Prije da svire volno. Dalje? Pa da. Jao. Sad ćemo izvučen gledati. Želiš da gledaš to? Ne želim da gledam. Kako ljudi uživate u posljednjem vlogu ove godine? Vlogmaš, nadam se da ste sretni. Budite sretni. Šta je život? Izvukla ste? Ništa, ti imaš gorivo? Daj gasa malo više. Znaš štucao, brate, šta je bilo? Da, nemamo što vesi s nama, seo gotovo, prenali su ti baksu s citruninom. Samo stres. Stres. Nije vesi, možda zamišljaš pozitivno. Samo kontent. Samo kontent. Kontent pozitivno. Možeš krenuti vlog, maš vesić, onda je sve, nema stresa. Au, znači neće mi faliti ovo kontentovanje svaki dan. Osjećam se
slobodno. Ovo mi je možda čak najbolji dan u godini. Meni isto. Sva. Čujete kako škripi auto? Silen blokovi. U čega? Pa neki delovi, gume neke su problematične. To. A, za meni. Uđem u vodu, onda prestane. Kako si ti osjećaš u ocu? Mi svaki dan vloga kako smo izgledali ovako. Zadnji dan vloga. Ne, samo ti ide. Ne. Ljudi moji dragi, svi znate šta se trenutno dešava. Nešto su svi očekivali, niko nije očekivao. Diner. A uvek imam komentar, kada ćete opet u diner. Evo idemo opet u diner. Jedno čekam. Veski, tu ne možda razliš BG i diner, to ono, da, jedna ne, stvar. Što ste mi influensovali da ako dođem u BG i ne odem u diner, to je kao da nisam bio u BG. Znači u 3 ujutru sam onda bio u diner. Dvanje puta. Zadnji. Aaaa. Wow, bra. Kako si sretan. Otkad nismo snimali nakon prvih zalove. Da, kao nekad. Je dobar kao i prije. Bolje. Bolje. Ajde, rejtemo. Five guys, Mr. Beast i Dino. Ajde. A jako smiješ. Ja smijem, ajde. A jako smiješ. Ajde, još jedan zalove. Bolje Diner. Diner je bolje sve. Jeste. Nisu ista kategorija. Ne mogu babi i žabe da upoređujem. On je fast food restoran. Ajde ga ćeš ti da oteniš. Ovo zastavica mi je nešto najjače. A brati, ja ovo ne znam kako ću da jedem. Gore sam kažem da nestaje paradajz. Nestaje, Ovo će dovariti. Five guys broj 1, Mr. Beast broj 2, Diner broj 3. Diner broj 3. Či ima bolje od Dinera? Školovala je od vremena pa do sad. Nije ladno. Pa nije ladno, da. Kupim kabel za mikrofon, molim te. Samo da trafik spoji da se napravi tamo. Aha. Kaži kak snimaš. Da snimam. Otišao nam je Vesić, konačno mogu zdaram. Otišao nam je Vesić, rastali smo se teškog srca. Sad, brate, mili, toliko stvari treba se uradi. Koliko sam bio sretan što je danas ovo zadnji vlog, opet nisam sretan, ali toliko mora stvari da se uradi. Menjaš akumulator, osiguranja za auto, treba montirati još 3 klipa. Ako može više da prizne. Ajde. Ti. To je kao tvoj besni vrisak, šta? Ne, to je kao najviš, kao pič. A ne, aj, da, si, kao, da ti je dosta života. A ne mogu. Ajde, ajde. Nemoj, mi se smijati. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas glumim Gocu na vrhuncu svoje ljutnje, na vrhuncu nemoći, na vrhuncu nepravde. Ovo je trenutak kada Goca više nije mogla da izdrži više i izbacila sve iz sebe. Aaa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 
I wanna be appreciated. Ne mogu, ja nemam tako glas za to. Eto, to je bilo malo glasče. Dobre, malo je bolje. A bre, šta mi tučeš kjera? Kako smijete da mi tučete kjera? Šta vi mislite na ugodišnje nasjeti u Beogradu? Na prvo pitanje ne mogu da vam dam odgovor. Na prvo pitanje ne mogu dati odgovor. Prvo pitanje je veoma čudnovato. Prvo pitanje je veoma čudnovato. Didn Street. Ne, to zašto se nalazim u Ćorsokaku, na engleskom Didn Street. Zato što sam u zadnje vreme u Ćorsokaku, na engleskom Didn Street. Ma kako genijalno na to stvari. Dobre forme. Šta ću sad raditi? Ja, hoću da se prekine ovaj pakao od života. Kad snimaš? Pakao, brate, gori zemlja. Ideš u Prag i kukaš. Kad budem išao u Prag, onda neću kukat, sad kukam dok ne odem, razumeš? Ne mogu, brate, umoram sa 12 dana i jučer mi je bio najgori dan u životu. Imao sam minus 500 energije i onda sam potrošio još 2000 energije. Auto, čekam Darija, on je u banci i
meni dosadno. I ja sam došla na ideju da ja njemu šaljem poruke ili da ga zovem i da mu govorim tako neke weird stvari. Pa nazovem ga i kažem, je Dario, hlad si ispovraćao, ako hlad nije samo. I to je to. Znam da je glupa ideja, ali meni je dosadno, tako sad ću ga zovem. On je čekao red u banci. E. E? Na šta se desilo? Šta? Hlad si ispovraćao. Nisi kuće, a? Pa nisam kuće, u kolima su. Kako si hlad ispovraćao? Halo? Šta? Kako si hlad ispovraćao? Pa lijepo hlad je bio u kolima su u vrijeme. Se presnijao klip, dosadno mi je. Moja ideja bila da te zovem da ti govorim random stvari koje nisu tačne. Sad ću drugog nekog da zovem. Znači mog brata. E, gdje si brate, što radiš? E, brate, sam kaš. E, brate, na što se desilo? What? Dario polomio nogu na skijanju. Sar? Da. Kako skijanje? Šalim se, brate. Ja sedim u kolima, čekam Dario dođe iz banke i govorim ljudima tako random stvari koje nisu istina. Kako on skija? Ne mogu izaći. A jesi poverao? Ne. Poverao bi kad bi rekla klizanje. Da, da, da. Darija se vrati iz banke. Dobro. Uspio si? Sat i po vremena čekaš u redu. Dobio neke papire. Biti odrasto tako smara.